Gradski trg je u poslednjih nekoliko dana postao glavno sastajalište omladine koja se na ovom mestu masovno okupljala, proslavljajući kraj jednog, a početak drugog perioda života. Nakon maturanata, sliku radosti doneli su i naši predškolci. Kroz sjajan program koji je namenjen svim Valjevcima, mališani su, pored roditelja i vaspitača, na trgu okupili i najbitnije zadržali sve one koji su se tu našli. Učesnici Dečje parade posebno su bili srećni što su deo jednog lepog događaja koji su sami osmislili i predstavili na najbolji mogući način. Bilo je lepo u vrtiću. I šta ste spremili? Mi smo čuli da ćeš ti nešto da reci. Da. Šta? Recitaciju. Ti je bilo teško da naučiš sve to? Ne. Spremali smo najavnu priredbu. A šta se tebi najviše dopada? Ples. Koliko ima tvojih drugara ovde i ko će sve ovde da izađe, da igra i da peva? Pa ima ih puno. A šta ti se najviše sviđa kad dođeš u vrtić? Da se igra. Podjednako kao i roditelji, vaspitači imaju veliku ulogu u odrastanju dece. Bilo da je reč o vaspitanju ili o razvijanju kreativnosti, oni su ti koji daju izvestan veter u leđa da mališani kasnije budu kvalitetni ljudi. Kada je reč o deci Valjeva, možemo reći da je zadatak uspešno obavljen. Ovom prilikom okupili smo se danas da bismo podržali naše predškolce koje od septembra kreće u prvi razred. Naša predškolska ustanova broji 9 objekata u gradu i brojne odeljenje u okolnim selima. Ovom prilikom imamo 580 učesnika dece sa 19 nastupa, odnosno 19 pesama koje su oni posebno pripremili za ovu priliku i želeli su da se predstave gradu na ovaj način. Želim samo da istaknem da su deca bila veoma kreativna i sa zadovoljstvom su pripremali i bili veoma strpljivi u intenzivnim probama sa svojim vaspitačima. Vaspitači takođe su na vrlo kreativan način želeli da njihov nastup što bolje predstave publici, kojima se nadamo da će biti brojna večeras i da će uživati u onome što su predškolci pripremili. Što se tiče same pripreme programa, koliko vam je to trebalo i koliko su uopšte oni bili angažovani, koliko su srećni zbog toga što je ovo njihov dan? Naravno, moram samo da istaknem da je ovo neki period pred kraj kalendarske školske godine gde predškolske grupe uglavnom pripremaju svoje završne priredbe u svojim vrtićima, te stoga imaju i mnogo aktivnosti dodatnih. Pored toga imamo i brojne izlete koje smo realizovali u više krajeva naše zemlje za razne uzrasne grupe. Isto tako, pored svega toga, oni su sa zadovoljstvom pripremali ove nastupe, tako da bez obzira na gust raspored kojim su oni bili izloženi tokom maja meseca, ja sam stekla utisak da su oni itekako spremni za današnji nastup i da željno iščekuju da se pojave ovde pred publikom. Koliko su roditelji učestvovali u celoj priči ili nisu uopšte? Pa, naravno, roditelji su sastavni deo našeg vaspitnog obrazovanja, izuzetno je važna saradnja sa roditeljima, tako da se mi trudimo da roditelji u svemu budu obavešteni, tako da smo i ovoga puta imali dobar odziv roditelja i naravno njihovu pažnju i želju da njihova deca u što boljem svetlu iznesu sve aktivnosti koje su pred njima. Mi smo se proveli sjajno. Dečja igra i pesma teraju loše raspoloženje i rađaju sreću. Bez obzira što vreme i godine možda ne obećavaju bezbrižnu budućnost, lepo detinjstvo ipak budi nadu da će biti bolje.